Kristijan Golubović je jedna od najvećih i kontroverznih zvezda koje su prodefilovale reality programom Zadruga. Svi se pitaju da li će i on ući u petu i poslednju sezonu, pošto je od strane producenata najavljena kao sezona koja će okupiti sve zvezde koje su prodefilovale Šimanovcima. Kristijan je glasine da ulazi uskoro u imaginarijum u Šimanovcima, podgrejao i danas svojom novom objavom na Instagramu. Na slici se vidi Kristijan, a u pozadini zgrada Pinka na Dedinju. Golubović je preko slike napisao ljubičastim slovima Pink, a ispod šetnja. Mnogi gledalci sugerišu da je ovim Kristijan potvrdio da ćemo uskoro da ga gledamo u Zadruzi.